nešto ukusno? Ajde, požurite. Naravno, draga. A sad ću napraviti voćni koktel. A treba mi ananas. Od njega ću napraviti jestivu čašu. Da, izvadit ću unutrašnjost. Odlično. A sad mi treba blender. A gde je? O, evo ga. A stavit ću voće unutra. A prvo mi treba mandarina. Aha, tako je. Zatim ću uzeti jabuke. I uključujem blender. O, gledajte kako to lepo izgleda. Super! Baš mi se sviđa. I sama bih popila takav koktel. Dakle, sipat ću ga u čašu od ananasa. I na kraju ću ukrasiti sve bobicama. O, da, to je preslatko. Baš sam zadovoljna. Šta to radiš? Ja ću napraviti mlečni koktel. Sipat ću mleko u čašu, tako je. Zatim ću uzeti čokoladne bombe. Gledajte kako mogu. Bako, zar to nije super? Gledaj. Ja sam klovn. Jao, sve sam ispustio. O, šta je to? Marshmallow? Probat ću. Sviđa mi se. Da, ali ostala mi je samo jedna čokoladna bomba. U redu. Jess će sama staviti u mleko. A meni treba grožđe. Stavit ću ga u čašu. Da, na pola. A drugu polovinu ću napuniti ledom. Zatim ću sipati vodu. Tako je. Gotovo. A sad ću dodati malo jogurta. To je to. Moj koktel je spreman. Jess, možeš da probaš. Prijatno, draga. Vrlo rado. Sve izgleda jako super. Dakle, da počnem. To je čudno. Ovdje je čokoladna kuglica. Šta da radim sa njom? Shvatila sam. Treba je staviti u mleko. Da, tako je. Uspelo je. Neverovatno. Pa to je kakao sa marshmallowom. Mora da bude ukusno. Da, super ideja. Baš mi se sviđa. A šta je ovdje? Ovo je voćni koktel u ananasu. Čak ima i voće na čačkalicama. Obožavam voće. Sviđa mi se. A sad ću probati sam koktel. Wow, kako osvežava. Da, osjećam se kao na pravom odmoru. A znate, dopalo mi se. Ostalo je probati posljednji koktel. Izgleda zanimljivo. I ukus je dobar. Ali pobedila je baka. Čestitam. Jeste čuli, ja sam najbolja. Pobeda je moja. To! Ćao svima! Dobrodošli u novi kulinarski izazov. Vaš prvi zadatak je da spremite nešto ukusno. Na primjer, pitu. Hoćete moći? Naravno. A da bih spremila odličnu pitu, treba prvo spremiti testo. Podelit ću ga na 3 dela i dodati u svaki slatki sirup. Da, tako je. A tako će moje testo dobiti lep ukus i lepu boju. Treba sve dobro promešati, a zatim dodati čokoladne mrvice. A od crnog testa ću napraviti liniju. Tako ću dobiti veoma lepu pitu u obliku lubenice. Stavit ću sve slojeve zajedno. A zatim staviti to u činiju i odneti u rernu. O, da. Odlično mi ide. Wow, bako, to je genijalno. Ali i ja imam dobru ideju kako napraviti pitu od šarenog testa. Dakle, formirat ću kikicu, a zatim ispržiti testo u vrućem ulju. Tako će se odmah pretvoriti u divnu krofnu. Eto, sad je mogu iseći na pola. Zatim dodati šlag. I obavezno slatkiše. Da, dobro ste shvatili. Imat ću krofnu sa lepim slatkim punjenjem. Perfekto. Šta to vidim? Nancy, jel ti treba pomoć? Ne,
Hvala šefe, sve je u redu. Upravo mešam testo sa čokoladnim bombonama da bih ispekla krofne u aparatu. Eto, zatvaram i otvaram. Kako vam se sviđa moj rezultat? Ako mislite da su izgorele, čini vam se, to je čokolada. O, da. Bako, vidi. Odlično, valjda. Dakle, moja torta u obliku lubenice je spremna. Sad ću odseći jedno pače. O, da, lepota. Prijetno mala. Wow, koliko slatkiša. Šta je to? Miris je čudan. I ukus isto. Ne sviđa mi se. Izvini, sestro, ali to uopšte nije lepo. Wow, prvi put vidim pitu u obliku lubenice. Sviđa mi se ukus. Hvala, bako. Wow, neverovatno. Ova krofna izgleda jako dobro. I jedva čekam da je probam. O, da. To je prelepo. Pobedio je šef. Čestitam. O, da. Merci. Spremite mi, molim vas, tortu. O, naravno, draga. Šefe, dodajte mi, molim vas, brašno. Hvala. Treba spremiti slatko testo od brašna, mleka, šećera i jaja. Tako je, ostalo je sve promešati. A sad ću to testo podeliti na 5 ravnih komada. Zašto? Zato što želim da napravim 5 različitih kora. Tako je, boje sam dodala. Ostalo je sve promešati. Kakva lepota. Ostalo je ispeći svaku koru. O, da, odlično mi ide. Mogu sastaviti tortu, a svaku koru ću premazati filom. Uhvatila sam. O, da, to će biti jako ukusno. Ostalo je još par kora i to je to. Svaka mi čast. Baka je najbolja. Izvinite, šefe. Jeste se udarili? Jao, baka. Dobro. Fora moje torte će biti u šarenom punjenju. Iseći ću sredinu i sipati unutra ljuti sos. Da, tako je. Mislim da je dovoljno. Recite, jel vas podseću ovi oči na nešto? Da vidimo da li će prepoznati mala koga ću joj spremiti. To će biti baš lepo iznenađenje. I još par dodira. I to je to. Ja sam završio. A ja ću ukrasiti svoju tortu jagodama. Ova jagoda je ostala. Izvoli, dragi. Hvala, bako. Ali ipak volim više štapiće u čokoladi. Njima ću ukrasiti svoju tortu. Eto. Wow, kako je sve lepo. Probat ću prvo tortu brata. To je baš nežno i ukusno. Hvala, brate. Idemo dalje. Ovu tortu je sigurno spremila baka zato što je sa jagodama. O, da, ukus je divan. Oduševljena sam. Ovo je torta sa mojim omiljenim likom iz crtača u mojoj glavi. Cool. Čekajte. Zašto je torta tako ljuta? Ne, to je previše. Pobedila je baka. Da, baka je najbolja. Jeste čuli? Wow, nisam znala da je podvodni svet tako lep. Neverovatno. Šta?
Nestalo mi je čipsa. Kako to? Ogladnila sam. Hajde da organizujemo kulinarski izazov. Evo vaš prvi zadatak. O, šta? Ništa ne razumem. Morska tema, to je zanimljivo. Može se smisliti puno toga. Napravit ću za Miley šarenu tortu od šarenih slojeva testa. Bitno je premazati svaki sloj kremom. Stavit ću što više da bi torta ispala lepa i sočna. Odlično mi ide. Perfekto. Ostalo još malo. To je to. Zatim ću dodati slatki sastojak u fil. Jop, ovaj voćni fil će se sigurno dopasti Maloj. Izgleda mnogo dobro. Pogledajte, plavi je kao morska voda. Sad ću ga lepo razmazati. A vreme je da nacrtam lepe alge. Odlično mi ide. Na redu je keks. Treba ga izmrviti. Uradit ću to u blenderu. Ajoj, šta se dešava? Bako, u pomoć! Jao, šefe, smirite se, sve u redu? Dišite. Da, uvek mi se to dešava kad uključujem blender. Dakle, vreme da i ja spremim za malo ukusno jelo. Prvo ću napraviti ovakve lepe kuglice od lubenice. Stavit ću ih u koru, a zatim ću dodati grožđe unutra. I što više bobica. Divno. A od drugog dela mogu iseći školjku. Pogledajte, moja kornjača je spremna. Ostalo još par dodira i to je to. Zar to nije genijalno? Wow, Bako, svaka čast. Dobro, upravo si. Vreme je da ja spremim nešto. Ja ću koristiti žvaku. Baš je ukusna. Obožavam žvaku. Treba je dobro prožvačiti. A sada mogu napraviti šta god poželim od ovog. Sad čekajte još malo. O Bože. Neka hvala. Ma daj, Bako. Sad ću napraviti od ove žvake prelepu hobotnicu. Umorio sam se da žvaćem. Ostalo je dodati par detalja. Koristit ću plavi prah Stardust. Neverovatno. Pogledajte moje remek delo. Bako, vidi. Jao, to je neki monstrum. Fuj. Šefe. Je li to prava ajkula? Jao, jadna baka. Ajkulo, ne brini, ti si divna. Dakle, stavljam glavu ajkule na tortu i to je to. Da, tu sam. Prijatno. Wow, kako lepe torte. Ajkula. Pa to je fil. A ajkula nije prava? Neverovatno. Ne mogu da verujem. To je mnogo dobro. Sad ću probati. Ukus je fantastičan. Šefe, vi ste genije. Wow, a torta je šarena. Bravo. Mnogo mi se sviđa. Ok, vreme je da probam bakin desert. Liči na veliku kornjaču. Wow, to je lubenica. Obožavam je. Baš je slatka i sočna. Oduševljena sam. Čekajte, je li to hobotnica? A zašto je tako ligava? Samo mi nemojte reći da su to sline.
Pobedila je baka. Jel da? O, super. Šta je tamo? Sad čekajte još malo. Eto, želim ukusnu tortu. Oho, pa dobro. Šta želiš? Tortu? Nema problema. Dakle, ja počinjem. Prvo ću uzeti kvadratni kalup i seći kocku od kora. A višak ću skloniti. Ovo također treba odseći. Da, svaka mi čast. Jedan. I još jednom. Da, tako je. Odlično nam ide. Hajde, još malo. Gotovo, dovoljno je. Oblik je spreman. A sad će mi trebati žvaka Huba Buba. A bako, pridrži, molim te. A ja ću izvući. Da. Umotat ću svoju tortu u žvaku. Tako je. Super. A bilo je dovoljno čak i za krov. Gledajte, napravila sam kućicu od torte. Jao. Jao, kako ste smešni. Dobro, nastavit ću. Ja ću uzeti preliv nati i sipati ga preko debelim slojem. Tako je, svaka mi čast. Zatim treba napraviti vafle. Mislim, već sam ih ispekao. Jao, pazi. Vaša kula je pala na mene. Hvala što ste uhvatili. Dakle, nastavljam. Zalepit ću vafle na moju tortu. I to je to. Moja kuća sa dimnjakom je spremna. Koliko ću još držati to? Jao, šefe, ponavljate za mnom. A bolje gledajte ovu kulu. Sad ću i ja ukrasiti svoju tortu. Jao, šta je to? Zašto sve pada na mene? Dobro, krećemo. Stavit ću belu čokoladu ovdje i sa strana. I ja ću imati dimnjak. Prelepo je spalo. I ne mogu više. Jao, padam. Ups, verovatno je to bolelo. Moje torte je bolja. Kako da ne? Moja je bolja. I bit će još bolja ako dodam čokoladni preliv. Ma šta kažete? A ja ću sipati žvaku Huba Buba. Da, tako je. Jao, ne brinite, ja sam u redu. Moja torta je bolja. Ne, moja je bolja. Kako ste mi dosadili. Sklanjajte se od mene. Nervirate me. Dakle, uzet ću lubenicu i seći je noževima. Da, Kija. Tako je. Ja sam pravi ninja. Eto, ovakvu divnu kućicu sam napravila. Ukrasit ću je korom i voćem. Preslatko. Moja zdrava i ukusna torta je skoro spremna. I još par dodira i to je to. Može se probati. Prijatno, mala? Da, prijatno. Wow, sve kuće su mnogo lepe. Šta prvo da probam? Probat ću ovu kućicu sa čokoladom. Wow, koliko punjenja ima unutra. Sviđa mi se. Svaka čast. Idemo dalje. Da, sad ću probati roze tortu. Wow, i ona ima punjenje. Pa to je žvaka. Neverovatno. I posljednja torta od voća. Wow, obožavam lubenicu. Prava letnja torta. Ekstra. Sviđa mi se što nije mnogo slatka. Baš osvežava. Da, odlučila sam. Pobedila je voćna torta.
Jeste čuli? A baka je najbolja. Ćao, Ben. Jesi gladan? Da, tako sam gladan da bih mogao pojesti celog bika. Sad ću izabrati šta želim. Hoću žele. Nikad to nisam probao. Odličan izbor. Sad ću početi. Ja ću napraviti žele sa hrskavim čokoladnim kuglicama. Pogledajte, baš su lepe. Imam kuglicu u beloj mlečnoj i tamnoj čokoladi. Moram probati svaku od njih. Da, to je prelepo. Došla mi je genijalna ideja kako mogu ubaciti kuglicu u flašu. To će biti jako zabavno. Spuštat ću kuglice po toboganu. To će biti cool. Da, pogledajte kako se zabavno spušta u flašu. To je to. Flaša je puna. Tako si pametna, Chloe. A ja sam odlučila da spremim žele sa limunima. A limuni su baš zdravi i osvježavaju. Pogledajte kakva lepa boja. Ne mogu da odolim, moram probati. Joj, kako kiselo. Odlično. Šef, a šta ste vi smislili? Ja ću napraviti žele sa bombonama. Jedan lagani pokret i mede u flaši. Kako je? Sad dodajem puno malih medvedića. A gore ću staviti glavu velikog želemede. Da, lepota. A sad mi treba med. Preliću sve bombone medom. Treba puno mede da bi žele bio što slađi. Da, Benu će se sigurno dopasti moja ideja. I ja sam donela svoj domaći med, a Ben ga jako voli. Kako sve lepo izgleda. Hoću i ja da napravim žele sa medom. Iscedit ću malo meda, tako je. Uzela sam sači iz bakijenog pčelinjaka. Tako je. I stavit ću malo sače u teglu. Hajde! Chloe, šta radiš, draga? Pokušavam da zatvorim flašu, uspelo je. A sada treba sve ohladiti da bi žele dobio pravu konzistenciju. Gotovo. Sprej mi više ne treba. Zašto ga ne mogu baciti? Ne, moja ruka. Uspelo je. Chloe, šta radiš? O ne, baka se smrzla. Bako? Dobro, uskoro će se otopiti. Dakle, sad ću izvaditi iz frižidera svo žele. Da vidimo. Da, sve uspelo. Ben može probati. Dakle, jesu svi završili? Odlično. Ben, brže probaj. Wow, kako cool. Imam toliko slatkiša. Šta da probam prvo? Neka bude ovo. Oho, izgleda baš cool. Wow, to su čokoladne kuglice. Baš lepo. Ali sad su mi ruke u medu. Ali to je ukusno. A sad ću probati žele sa limunima. Otvaram. Oho! Joj! Kako kiselo! Ko je smislio da stavi limune unutra? To je nemoguće jesti. Prekiselo je. Dakle, ostalo je probati posljednje žele. Opa, unutra su žele medvediće. Sad ću probati. Wow, kako cool! Tu je tako veliki žele meda. Baš mi se sviđa. Šef je pobedio 100%. Naravno, pobjeda je moja. Nisam ni sumnjala.